Jao, Dačo, ovo je fantazija. Zezaš? Ne, pa znaš da sam ja uvek ozbiljna kad se tako. Znam. Ovo je fantazija i mirisa i ukusa. Dobar dan svima, dobrodošli na moj kanal Dalibor Soul Food ili ti u prevodu Daliborova hrana za dušu. Danas sam odlučio da napravim, da malo izađem iz koloseka i da vam pokažem kako se pravi ovaj bazni italijanski sos od paradajza koji se može koristiti, znači, za picu, znači kad je premazujete može da ide za picu, može da ide za lazanje, može da ide ako, na primjer, pečete piletinu u reri sa nekim povrćem i to da se prelije kao dresing i da se zapeče, a na kraju krajeva pravi se kao kuvani paradajz i može na kraju krajeva da se koristi i za kisele čorbe, supe, šta pravite od paradajza. U tom slučaju nemojte da dodajete bosiljak koji ću ja dodati u ovaj sos. Znači, imam ovdje konzervu ovu veliku 2,5 kile paradajza. Ovo je, kao što vidite ovdje na slici, oguljen paradajz. Znači, to isti efekat dobijate ako, znači, dolazi leto, znači, svi ćete imati sada paradajza u baštama, povrća, svega. Znači, isti efekat dobijate, uzmete paradajz, zasečete ga gore u krst, stavite u ključalu vodu 30 sekundi, izvadite ga i ogulite onu koricu njegovu, što bi rekli kožicu, i to je isti efekat, dobit ćete ovaj paradajz. Znači, stvarno je prosto, treba nam samo biber i so, 2,5 kile čistog paradajza, oguljenog, što bi rekli, treba nam jedan štap celera, znači isto mnogi žene ga i domaćice imaju u bašti, svi, pa i moja majka koja isto se u kući bavi baštom i svim i svačim, treba nam samo jedna šargarepa i treba nam pola glavice srednjeg luka, a ovdje imam jednu veliku šaku bosiljka. Treba nam ulje maslinovo neko dobro ako imate. To je sve, znači, što nam je potrebno za ovaj sos. Znači, ova pasta se inače u Italiji pravi i kao tomato pasta, kažu pasta od paradajza. Znači, ja ću da, odlučio sam se na ovo kuvanje, jelo, kako god da ga nazovemo, ovo je dodatak jelu, zato što je moja majka ovdje i želim da joj pokažem kako može da napravi ovo veoma jednostavno, pošto i ona ima baštu, ima dosta paradajza i, znači, i celera i šargarepe i bosiljka i svega, i ona može to da sredi isto, znači, kući da napravi na ovaj način. Znači, ostanite sa nama i vidimo se za koji minut, samo da pripremimo sve ovdje kako i šta i vraćamo se nazad. Evo nas nazad, ja sam ovdje, mama je ovdje. To što sam pričao, mama, da sad kad si ovdje već koristim priliku da napravim ovaj sos, koji napraviš ga danas i možeš ga koristiš cijelu nedelju, ili možeš da ga, znači, kad je gotov, da ga zamrzneš i da ga koristiš kad ti treba, znači, nebitno za čega, ali jako dobar, jako ga je lako napraviti. Znači, par sastojaka treba, ovaj bosiljak za kraj, znači, treba vam ovaj blender. Italijani kažu, kad se pravi bolognese sos, oni isto se pravi celer, šargarepa, luk, samo je odnos drugačiji, znači ide jedna glavica luka, idu 3 šargarepe, 3 štapa celera kad se pravi bolognese, i to oni zovu ta 3 sastojka zajedno sofrito. Znači, sofrito je luk, šargarepa i celer. Ja sam šargarepu oprao, zadržat ću, neću je oguliti zato što ona ima svoje benefite u kori i slatkoću i sve. Znači, ovaj sos kad pravite, znači, nemoj da dodajete šećer. Ovo vam je šećer, prirodni šećer. Ta slatkoća koja vam treba ovdje, to će vam dati ova šargarepa. Znači, isećemo ovako šargarepu, isećemo samo na krupno luk i celer. Bacujemo sve, znači, unutra u blender. Veoma jednostavno, veoma prosto. I treba vam da dodate, znači, jedan dobar decilitar maslinovog ulja unutra, da to sve zavrti. I ja ovdje dodam samo malo, znači, samo malo vode, ali jako onako, malo vam, evo, to je sve što dodam ovdje. Pošto ovaj sos kad se pravi ne ide voda, znači, poklopit ćemo
malo ćemo buke sad da napravimo. Znači da izblendiramo, da napravimo kašu. Znači sad prelazimo ovu kašu, ubacujemo u... Sve se sprema u ovoj šerpi, ja sam uzeo ovu jednu veću šerpu od koliko je ovo nema, malo, mislim, ovo je 5 litara, treba nam, znači ovo je 2,5-3 litre sve ukupno, ali bolje je da bude dublje zbog, ide znači sporo kuvanje, da baci po koji balončići, znači bolje da je dublja da nekad otvorite, otklopite, da promešate ili nešto da ne bi baš prskalo onako, bolje vam je veća šerpa ako imate. Ja sam napravio kako treba da izgleda taj sofrito, znači kad se izmiksa, izblendira, to je znači neka masa ovako žute boje, znači od šargarepe, celera i luka, sastavljena i maslinovog ulja, treba da izgleda ovako. Znači ovdje sam dodao u šerpu otprilike 2 supene kašike, 3 maslinovog ulja, spuštamo znači masu unutra i na veoma lagano se znači dinsta ovo. Pošto znači sofrito, kada ide za bolonjeze, najbolje ga iseći, znači iseći nožem i celer, i šargarepu, i luk, ali kad se pravi za ovaj sos, znači najbolje ga je izblendirati. Znači, ovo treba dinstati zajedno nekih 10-ak minuta, promešat ćemo sada i držite oko na ovome, znači da vam ne zagori. Ovo je znači bitno tih 10 minuta pre nego što se doda paradajz unutra. Znači nekih 10 minuta, 12, vidjet ćete. Znači bit će mnogo kompaktnije i što bi rekli onako da bude ne ovako retko i likvidno, nego će biti mnogo suvlja masa pre nego što budemo dodavali. Znači ne dodajemo ništa, ni so, ni biber, ništa se sad ne dodaje. Poklopit ćemo da bi se zadržala vlaga unutra. Znači da ne bi izgubili tu vlažnost, to nam treba sada. Evo je posle nekih 2 minuta krenulo polako, smanjit ću još vatru, baš da ide na lagano, da ne bi ovo zagorelo, uhvatilo. Znači kao što kažem, držite oko na tome da ne zagori i ako niste baš sigurni, a ne želite da zagori, ovo je jedini moment kad može se doda voda, ali samo malo, znači samo bukvalno da, evo ovako, evo, to je sve. Par kapi vode, dok se ne udinsta, da znate da neće zagoreti, ta voda će se izgubi, ovo malo vode kasnije u procesu kuvanja, pošto ovaj sos se pravi otprilike sat vremena poklopljen i onda još pola sata otklopljen, da bi se dobila ta gustina koja nam je potrebna. Znači, promešamo, zatvorimo, znači ovo ćemo nekih, kažem, 10-12 minuta i onda ćemo da sa štapnim mikserom u onoj limenci velikoj konzervi izblendiramo paradajz i njega spuštamo tako izblendiranog unutra. Sad dok nam se sos tamo sprema, onaj sofrito, mi ćemo onda malo da izblendiramo ovo. Znači, najlakše mi je da blendirate u ovome, zato što je već u limenci. Samo polako, da ne biste isprskali celu kuhinju. Malo buke pravimo, ali evo, pogledajte. Evo ga, znači ovo smo za, eto, nekih minut ili manje od minuta sredili. I ovaj paradajz je spreman za spuštanje u šerpu kad bude spreman sofrito. Znači vraćamo se za
minut, dva, samo da završimo sofrito. Evo ga, sofrito posle nekih 6-7 minuta. Evo vidite kako više nije više tako redak. Dobija tu neku gustinu. Pošto ima tu luka, šargarepe, celera kao što smo izblendirali i to je neko dinstanje. Bitno je da ide ovako na lagano da neće da zagori. Znači to vam je baš onako bitan prvi početak da držite oko na tome. Znači i kao što ste vidjeli nismo dodavali ni so ni biber, ništa. Sljedeći korak je dodajemo paradajz unutra i kuvamo ga tako isto lagano. I onda ćemo tek posle nekog vremena dodati so i biber i probat ćemo šta još fali pred kraj i to je to. Ovaj moj sofrito je skoro spreman. Znači, udinstalo se ovo je samo maslinovo ulje i ovo povrće. Znači, bosiljak ni slučajno se ne dodaje, znači ni slučajno šećer i ni slučajno bosiljak odmah. Bosiljak se dodaje na kraju. Evo, uzimam sada ovu moju, što bih rekao, konzervu limenku, kako god, što smo izblendirali i sipamo unutra i to ćemo sad lagano da kuvamo poklopljeno. Prvo mora promešamo dobro, znači ništa s ovom limenkom nema da je properemo, operemo i da sjedinimo vodu sa ovim, ništa, samo čist paradajz, ovaj sofrito i maslinovo ulje, naravno, koje je veoma zdravo. Znači, ovo treba dobro promešati sve. Opa, ja sam se nago, pa ja prvo sam udario u kameru. Znači, ovo samo treba dobro promešati sve i ovako na lagano krčkati poklopljeno sat vremena i onda posle sat vremena ćemo da otklopimo i da krčkamo još nekih 30 minuta da kompletna, pošto sad, znači poklopljeno iz tog razloga, zašto je paradajzu ima dosta vlage i ona će da, znači para da krene gore, da se odbije od poklopaca i da se spusti dole. I da zadržava tu vlagu da nam ovo ne zagori. Znači, posle sat vremena ćemo da otklopimo iz razloga da bi završili i da taj kondens izađe napolje, da dobijemo pravi gusti sos, paradajz, bez nekih drugih primesa, osim tog povrća i čistog paradajza. I to je ono što ćemo da radimo narednih sat vremena i vidimo se kasnije. Evo nas nazad posle nekih pola sata. Znači, evo vidite kad otklopite, bitno je da ta vlaga ostaje unutar šerpe i da to ne zagori, da ne bude suvo i to ide na veoma blagu vatru, znači ne ide na jaku. I šta je bitno? Da uvek skinete, ako ne kašiku, možete uzeti spatulu i uvek sa strane kako nivo opada, skinite ovo. To su sve ukusi, znači to je, znači stvarno pravi ukus. Mnogi kuvaju i pada im nivo i pada nivo sa šerpe, na primjer odavde dole i onda ostane onaj prsten. A taj prsten je u stvari pravi ukus. Znači uvek znači, potrudite se da skinete taj ukus i taj prsten sa strane dobro da promešate. Znači ja nisam dodavao ništa, evo nekih pola sata. Evo sad prvi put dodajem malo soli. Neću preterivati. Kasnije ćemo da vidimo šta još fali i evo biber otprilike ovako dodam. I to je sad sve, promešat ću dobro, poklopit ću, kao što sam rekao, nekih sat vremena ćemo da kuvamo ovako poklopljeno i onda ćemo da otklopimo i da kuvamo bez poklopca da bi svu suvišnu vlagu i ono što planiramo da napravimo je da bude sos gust. On jeste već gust, ali kad se bude otklopilo i kuvalo bez poklopca, on dobija totalno drugu dimenziju. Poklapamo lagano i vraćamo se nazad kasnije. Znači sad posle nekih sat vremena ispod poklopca, što bi rekli poklopljeno,
kuvanja ćemo da otvorimo, evo vidite znači, kako lagano se to krčka. Znači ne treba bude agresivna vatra, treba bude ovako po neki balončić da baci. Ovaj put znači, skidamo poklopac i narednih 30 minuta kuvamo bez poklopca. Znači, uvijek prođite kašikom okolo kao i ja, ako možete skinite sve ove ukuse sa strane. Znači, to su vam stvarno benefiti i kad se kuva ovakav sos i kad se kuva gulaš, znači skinite sa strane taj prsten koji ostane i spustite ga dole, zato što ta karamelizacija vam da stvarno neki ekstra ukus. Znači, sad ćemo na lagano ovako, ne dodajemo ništa, so, biber, znači sačekat ćemo do kraja da vidimo koliko ćemo da izgubimo vlažnosti ovdje u šerpi. I onda ćemo da na kraju začinimo so, biber, šta fali. I kad ugasimo vatru kompletno, da više nema kuvanja, onda uzimamo bosiljak i cepkamo ga rukama. Znači, bosiljak se ne seče, što kažu Italijani, nego se on uzme prstima i samo ga ovako iscepkate i bacite unutra, promešate dobro i pustite da on da svoju aromu i da otpusti svoje ukuse. I to je taj sos koji ćemo danas da napravimo. Evo, ova prilika je, ja pravim taj bazni sos, ali u Italiji se isto pravi veoma dobra pasta i veoma popularna pasta od tog sosa, znači vegi pasta. Ja ću napraviti za moju majku danas ovaj sos da pokažem kako se pravi. Iskuvat ću jednu vrstu paste i napravit ćemo neku pastu. Poslužit ćemo sa parmezanom i odgore ćemo da bacimo par listova bosiljka i to je neka vegi pasta za danas. Evo nas nazad posle nekih pola sata otklopljenog kuvanja. Znači, dobili smo totalno drugačiji sos, to je, znači možda vidite gustinu. To je baš ono što sam tražio. Ništa, da probam samo. Možda zrno, malo soli, možda malo još bibera. Ne mogu da kažem da je perfektno, da sam perfektan, fali. Promešamo. I sad idemo da skuvamo jednu dobru pastu. Ja ću skuvam ovaj put lingvine i da poslužim moje majici da proba. Mislim, prvi put će proba ovu pastu. Italijani kažu pasta pomodoro e basilico. Pasta sa ovim paradajzom i bosiljkom. Ništa, skuvamo testo i vraćamo se pravo nazad na tanjir. Znači, pastu sam stavio da se kuva, da završim pastu. Kao što kažem, ovaj dressing je spreman, sos. Uvijek uzmete spatulu, prođete okolo i ovako očistite i svi ukusi vam završe unutra u šerpi, a ne na rubu od nje. Znači, ovo je završeno. Gasimo sada vatru. Znači, evo, ugasio sam ovo još malo. Baca koji balončić to jenjava. I sad je pravi moment. Znači, bosiljak se ne seče, kao što sam vam rekao. Znači, uzmete bosiljak i iscepkate ga ovako prstima. Sad, znači, više ovo ne kuva. Iscepkate bosiljak i on će da otpusti svoje arome unutra i to će biti ono što je nama potrebno sada. Znači, samo cepkamo, kidamo. Imate decu, dajte im da se igraju. Nek iscepkaju ovo kako žele. Samo što kažu Italijani, nemoj koristite nož da sečete bosiljak. Iscepkajte ga rukama. Veće, manje komade, nebitno. Pasta nam se kuva sa strane. Ako nam bude skuvana, mi ćemo ovo da iscepkamo. Ubacimo unutra i ostavit ćemo
par listova, naravno za dekoraciju, kada poslužim mojoj mami da proba prvi put ovu pastu. Pasta je popularna u Italiji, možete vidjeti i na internetu. Ali meni je prvenstveno zbog toga da je napravim i ovaj sos, zato što mnogi ljudi u Srbiji imaju bašte, imaju mnogo paradajza, imaju mnogo celera, mnogo šargarepe, mnogo crnog luka. I onda zašto da ne iskoriste te sve benefite, prednosti koje imate i da napravite ovako nešto. Znači ovaj sos možda napravite, što ne iskoristite, možete staviti u frižider, da stoji u frižideru od 5 do 10 dana, a i u tom slučaju ako ne iskoristite posle 5 dana i znate da nećete iskoristiti, možete da stavite u plastičnu ili kesu ili plastičnu činjenicu, zaklopite i stavite u zamrzivač da sačeka do nekog sljedećeg puta. Skuvamo testo i vraćamo se nazad. Evo nas nazad. Sos je spreman. Sada ne okrećem. Znači iscepkao sam bosiljak, unutra sve je tu. Testo sam skuvao sam lingvine. Znači koristit ću posudu da ubacim testo i da stavim sos i da zamešam to sve zajedno, sjedinim i da serviram mojoj majci u tanjir da proba ono što sam ja napravio. Dozvoljavaš? Naravno, kako Naravno. ne. Jedva čekam da probam. Lepo miriše. Lepo miriše. Lepo miriše, da. Znači, ja kao neko koji je radio ovde i u restoranima, znači mogu da kažem, ne podcenjujem nikoga, čak šta više mislim da naše žene, naše domaćice znaju više nego ja koji sam radio u restoranima, ja cenim zaista to. Znači svaka vaša kritika, svaki vaš predlog, ja sam uvek spreman da saslušam, da primim neki dobar savjet, neki dobar recept, ali zaista mislim da naša kuhinja je neprevaziđena. Znači to ovde je tempo, ovde se prave neka drugačija jela i sve to bam bam. To znači uopšte nije kako da kažem, naš nivo. Pa nije isto. Nije isto. Je kuhinja ovde. Ali tim sporim našim kuvanjem, evo na primjer ovaj sos, Da. pravio sam ga skoro 2 sata. Da. Ali ovaj sos imate neki spor tempo kao naša neka kuhinja. Da. I mene je to privuklo da ga napravim. Zašto naša sarma, naš gulaš, ne znam, svako naše neko jelo, kad praviš butkicu u saču, to je sve 2 sata, 3 sata, 4. Potrebno vreme. Potrebno je vreme, znaš. I to je i ovom sosu isto potrebno i meni se to svidelo da ga isprobam prvi put pre. Evo sad ću tebi da ga poslužim. Znači možeš samo pridržati malo, to je to. Uhvatim ovako, da mogu lako ovo da zarolam. Opsala idemo jedna, samo pridržit će, ne tanjir, nego ovo, mora mi ovo ostalo ti. Znači ovaj sos je mene, kad sam prvi put pravio, oduševio. Znači ja kad sam probao, meni je to bila neka eksplozija ukusa. Sad ću ovako da zagrejem odavde malo još sosa. Radimo ovako. I posljednji dodir, majko. Parmezan, sir. I otkinu se ovaj mali listić. To mu dođe šlag na tortu. Šlag na tortu. Ja, baš si. I na to si mislio. Na to sam mislio. Jesi, baš i lepo. Izvoli. Da, ja prva, jel da degustiram. Ajde da vidim, lepo izgleda, sad i da probam. Da.
Mislim da je lepo. Lepo miriše i gusto je. Da. Ja, mnogo mi je I vruće. vruće, da. Vruće je, a ja. Što više namotaš, peći će više. Više će peći, a ja imam problem baš sa. Ja odaču, ovo je fantazija. Zezaš? Ne, pa znaš da sam ja uvek ozbiljna kad se tako. Znam. Ovo je fantazija i mirisa i ukusa. I ja ću moju baštu ovog leta iskoristiti maksimalno za pravljenje. Paradajza, da. Da, Imaš i šerepe i celera i svega i bosiljka. I zašto to ne iskoristiti? Ovo je fantastično. I ovaj sos kad se napravi, izvini što te prekidam, kad se napravi ovaj sos, znači kad se ohladi, on se može staviti u frižider, između 5 i 10 dana može stoji u frižideru. Ako se ne iskoristi, može u plastiku ili onu zip, onu cip za kesu i u zamrzivač. Znači znači ovo je idealno za picu. Kad se pizza pravi, da se stavi na vrh pice, to je u stvari taj dressing. Kad se prave lazanje, isto je perfektno za to. Kad se pravi ova vrsta paste, to je znači pasta pomodoro i baziliko. Italijani kažu pomodoro i baziliko. To je njihova veoma poznata pasta. Pravi se ovako na ovaj način. I ako se pravi neka piletina ili nešto ili bilo šta, ti možda iskoristiš taj sos kao preliv i zapečeš u nerisa. Eto, da, fino, super. Kažem, koristit ću ga, praktikovat ću u mojoj kuhinji, ali mislim kad ja sad krenem tamo da kuvam, neće biti zamrzavanja. Kod tebe će da bude sve pravi i Pa da se za mene jede. je sad to novina, taj. Pa da, ali znači ja sam stvarno držim naše neke kuhinje, ali sad pošto ti ovdje, ja sam teo da čisto ti probaš ovo i da mi kažeš da li valja ili ne valja, zato što sve naše neke, znači, kuhinje i kuvanja i domaćice, vi imate sve bašte, verovatno velika većina, i kao moja majka, i baštu, i paradajz, i mnogo povrća i svega. Ja mislim da to možda iskoristiti, dolazi leto. Da. I mislim da svi mogu da iskoriste. Svoje znamo da nije prskano, da nije Pa tretirano. to je sve vaše, znači domaće i što kažeš, napravit će i bolje nego ja ovdje sad. Zato sam i rekao, ja koji sam radio u restoranima, tvrdim i dan danas i garantujem, znači da sve naše domaćice, žene kod nas bolje kuvaju nego ja koji sam bio kuvar u restoranima. Znači ja imam stvarno respekt prema svima i mislim da naša kuhinja je najbolja, znači na vrhu sveta. Jeste, a u svemu treba praksa. Treba praksa, da, naravno treba praksa. Jeste, i čovjek se uči dok je živ. Uči se dok je živ. Uvek nešto novo dolazi i treba to sve usvajati i raditi. Ovo je fantastično, ljudi moji, verujte. Probajte. I probajte, naravno, i probajte. Ako volite kako ja i mama pravimo ove recepte naše, zapratite naš kanal Dalibor Soul Food, nama zaista znači, svaki pratilac, vas ne košta ništa, ako piše pretplatite se, to je besplatno potpuno, ne košta vas ništa, nama znači mnogo, svaki vaš komentar je zlata vredan i pišete nam već u mnogim komentarima ko ste, odakle ste, iz kog grada nam pišete, iz koje države, pišite nam i dalje. Ako možete u komentarima, zanima nas odakle su ljudi, da li je to Bačka, Banat, Beograd, Valjevo, ne znam, pisali su naši ljudi iz Australije, iz Amerike, iz ne znam odakle. Znači, hvala vam svima i iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim Milici i Slobi iz Kanade. Jao, jeste. I ovim putem ih puno pozdravljamo. Pozdravljam vas, znači nisam vas pitao da li, oni su isto youtuberi, ne znam da li nisam ih pitao, neću da kažem ime kanala, da li smem ili ne smem, nisam pitao ih za tu dozvolu. Tiče se situacije, imali smo nekih tehničkih problema i sa njima sam stupio u kontakt putem maila, sa nikim, da iskreno kažem, nemam neki kontakt, osim sa njima, pošto njih pratim i znači ljudi su nam pomogli u roku od 2 dana su nam rešili sve tehničke probleme. Znači Milice, Slobo, hvala vam još jednom. Milica je sada u Srbiji, ima nekih tamo privatnih porodičnih problema. Želimo ti da budeš jaka i od nas imaš jedan veliki zagrljaj. Jeste. Ćao. Puno pozdrava svima. Pozdrav svima.